sam Džengiza, ubio sam sina, ubio sam svoju ženu. Bodybuilder Nermin Sulejmanović, koji je osumnjičen da je ubio suprugu dok je sve uživo prenosio na Instagramu, upravo se uživo obratio svojim pratiocima dok policija traga za njim. On je priznao da je tokom bekstva ubio još dve osobe, oca i sina, jer su mu se našli na putu, a kako je rekao, beba je na sigurnom. Pucao sam u policajca, ali mi je pobegao, nisam mogao da ga stignem. Beba je na sigurnom. Upozoravao sam na ovo, niko nije shvatao ozbiljno. Nisam balavac da neko krije dete od mene i da me prijavljuje policiji. Samo sam hteo porodicu, bit će sad beba bez oba roditelja, rekao je tokom uživo uključenja na Instagramu. On je u jednom momentu upitao pratioce da mu kažu koliko je zapravo ubio ljudi, jer je siguran za ženu i još dvoje, ali nije siguran za policajca. Ovo nisu moja prva ubistva, ali me ljudi ne shvataju ozbiljno. Ne pričam puno, ali ovog puta sam upozorio sve redom da će doći do ovoga. 8 dana mi je krila dete, kazao je bodybuilder, a pretpostavlja se da misli na svoju suprugu. Pre nego što je prekinuo uživo uključenje, poručio je pratiocima: imam još ljudi da ubijem, samo da se dopunim. U toku je potera za njim, specijalci su na terenu. Osumnjičeni je bio član narkogrupe Emira Kodžaga. Iz policije je upućen apel građanima da se ne kreću, da se sklone, ne izlaze na ulice jer je osumnjičeni i dalje u bekstvu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.